Konkurs je otvoren za sve one koji žele da rade na ovom javnom univerzitetu, bilo da su radili tokom prošle akademske godine bez odgovarajuće stručne spreme, ali im ističe ugovor krajem septembra. Ove godine ističe ugovor celom akademskom stafu i raspisujemo novi konkurs za sve one koji ovde žele da rade. Primit ćemo redovne profesore, a ne samo da ovde predaju jedan predmet i redovni su profesori, a odlaze na 3-4 druga univerziteta da drže predavanja. Ako neko radi na 15 mesta, tu nema kvaliteta. Zato ćemo sada primiti redovne profesore koji mogu predavati do 4 predmeta. Osim stručne spreme, obratit ćemo pažnju i na ljudske vrednosti profesora, jer mi želimo kompletne ljude koji će ovde edukovati mlade generacije, tvrdi Enver Sopjani, vršilac dužnosti ovog drugog javnog univerziteta koji je sa radom počeo prošle akademske godine. Po Sopjaniju ove godine biće upisan veći broj studenata, a drugi upisni rok biće tokom septembra meseca. Ljudi u administrativnom biznesu, da ti imaju školu, da para školu, a tu kančin, mjavšom studentom, kandidat interesu. Na prava, administraciji biznisa i predškolskom obrazovanju bio je veliki broj zainteresovanih kadrova. Ta mesta su popunjena u prvom roku, ali pošto je veliki broj zainteresovanih, zatražili smo da se poveća broj studenata novim grupama u drugom upisnom roku. Tako ćemo najverovatnije na pravo upisati dodatnih 70 brucoša, na administraciji biznisa 60 i osnovnom programu 30 dodatnih mesta. Ukupno, dakle, 190 studenata ćemo upisati mimo prvobitnog plana. Oni će moći da se upišu u septembarskom roku. Poslednjih meseci bilo je dosta govora o zloupotrebama, neregularnostima u radu ovog univerziteta, pre nego što je podneo ostavku prvi rektor Nemac Roland Munč. Vršilac dužnosti rektora Enver Sopjani kaže da je to sada prošlost i ohrabruje sve one koji žele da ovde rade i ispunjavaju tražene uslove da se blagovremeno prijave, bilo da studiraju ili predaju.